Kao što znamo, naša država je od 1. januara 2022. godine uvela meru koja se odnosi na subvenciju kupovine stana za sve majke koje do sada nisu imale nekretninu, a koje su rodile bebu. Bez obzira na godine majke, na redosled rađanja deteta, tako da smo danas sa Jasminom, jedna od 300 majki koja je u prethodnom periodu ostvarila pravo na ovu subvenciju. Nalazimo se u jednom prelepom stanu u Kragujevcu i ono što je najlepše, što ovaj stan čini najlepšim, upravo jesu tri bebe. Mada sada su već i porasle, da bi ih nazvali bebama, znači to su Bogdan, Nikola i Nikolina, i ovaj stan će sigurno da bude prepun dečijih osmeha, graje, igre, i zaista ja Jasmini, njenom suprugu, želim mnogo lepih, radosnih trenutaka u ovim divnim prostorijama. Zaista sve čestitke za naše trojke iz Kragujevca, za mlade roditelje koji su ostvarili u najlepšoj ulozi na svetu, ulozi roditelja. Znam da ponekada nije lako, ali to je sigurno najlepša moguća uloga.